Ja sam prvi put u Pirotu i prvi put na sajmu, čuo sam sve najlepše o ovoj manifestaciji, nadam se da ću ja svojim činjenjem doprineti da se to, ajde da kažem, podigne na još jedan viši nivo. Da, ja volim da radim sa decom, predstavit ću im svoj dosadašnji, ajde da kažem, opus. Nedavno sam proslavio 10 godina književnog rada, od momenta kada je izašla moja prva knjiga i do sada ih je 9, to su i dramski tekstovi, i romani, i poezija za decu i mislim da će biti zanimljivo. Ja volim njih, ajde da kažem, nekim smešnim pesmama, manje više smešnim, da ih uvedem u taj čarobni krug knjige i pesama za decu i onda ja ne razmišljam unapred kako će biti. Put nas vodi sam, ali uvek ispadne dobro. Ja retko pišem namenski, znači ja kad izađe neki konkurs koji ima određenu temu, ja sam tu vrlo, što bi rekli, vrlo sam nepoverljiv sam prema sebi. Jednostavno pišem kada mi se nešto desi, kada nešto vidim, kada nešto osetim, apsolutno ne postoji. Pre neki dan sam napisao pesmu, u stvari kako nastaje pesma, i jednostavno to se toliko spontano desi da ja nemam uopšte odgovor na to kada, šta i ne postoje pravila, bar kod mene. Deca me uvek na svakom našem druženju me pitaju koja mi je najomiljenija knjiga, koja mi je najomiljenija pesma. Ja ih onda pitam, ako ima više deca u porodici, kako bi roditelji odgovorili koje mi je draže dete, jedno ili drugo. I onda oni shvate u poentu toga. Ja ne znam, meni je prva pesma koju sam napisao, od koje je sve krenulo, nekako mi je najdraža, ja sam upisao svoje dete, koje je tada bila beba od 5-6 meseci. I nekako, ako moram da kažem koja mi je najdraža pesma, to je ta iz ta dva razloga. Ali jednostavno, pišem po osjećaju, kažem kada mi se desi taj moment inspiracije i jednostavno, a što se tiče neke rečenice, pa mislim da je nedavno moj izdavač reklamirajući i najavljujući posljednju knjigu Deca su blago, napisao, to je citirao mene gde sam rekao da decu uvodim u život, a starije vraćam u detinjstvo. Mislim da je to negde neka dobitna kombinacija i da generalno trebamo da možda čak i više utičemo na roditelje da se okrenu svoje deci da im čitaju, nego što ćemo sad mi deci nabacivati da oni moraju. Doći će to sve samo po sebi, samo roditelji moraju daju svoj doprinos.